Također, Miloš Milošević kaže da nikada nije bio na sudu, a ovoga puta osvojio je, to jest dobio je Miljanu Kulić na sudu. To je jedina tužba koju sam ja podnio i dobio sam je na sudu. Sad čekam da mi isplati odštetu koju ću da dam u humanitarne svrhe. Gonim je i krivično, to ćemo kasnije vidjeti šta se izdešavalo. I ta presuda treba ubrzo da bude donijeta, rekao je Milan Milošević za Informer. Miljana Kulić prije nego što je diskvalifikovana iz najgledanijeg reality programa Zadruga udarila je, to jeste pogodila je Milana Miloševića kamenom u bubreg. Jednostavno ona je poslije govorila da je mislila da je to zola, pokušavala da jednostavno i skrene sa teme, ali Milan Milošević je rekao da će podnijeti tužbu, a Milan Milošević ima tužbu naravno i za Mariju Kulić, za sve one stvari koje mu je i nagovorila. On mi je prijetio tužbom, ali mislim da mu je bolje da miruje. Mnogo je njih meni prijetilo, pa evo nikada nisam bio na sudu, osim što sam je tužio, rekao je Milan Milošević za Bebicu. Milan Milošević dobio Miljanu Kulić na sudu, a šta će biti dalje sa cijelim ovim slučajem, ostaje nam da vidimo.